Marko, ne ori drumova! More, Turci, bežite odavde! Došao sam da snimam, bre! Nisam došao da orem. Ajde, marš odavde! Okej, brate, što se ljutiš odmah? Sorry, odo ja! I tako su Turci posle 500 godina konačno napustili ove kraje. Poštovanje narode moj, evo treći klip u nizu o proizvodima iz Turske. Šta je danas na meniju, to jest šta je danas interesantno? Evo ovako, da budem kratak, ali direktan. To su proizvodi, slušaj mene, naravno da su proizvodi. To su praškovi Nescafe kafe 3 u 1 iz Turske. Znači, to je ovo isto što ima i na našem tržištu, samo sa, to jest, sa turskim potpisom, da tako kažem, ne može baš tako da se kaže, za tursko tržište. E sad, da ja ne bih samo probao to ovako, pošto ipak je to kompanija Nestle, tako da to sigurno ne može da bude loše i nema potrebe ovako probati i pričati o ukusu, bit će danas interesantno uporediti to sa našim praškovima. Dakle, prvo da kažem šta konkretno imamo. Ovako, Nescafe 3 u 1. Original ukus, znači onaj klasik, da klasični ne može biti. Drugi je ovaj neki kao malo razblaženi, to je pandan našem macchiato, Nescafe 3 u 1 macchiato. Biće interesantno. I treći je Nescafe, kod njih se zove Extra, a to se kod nas zove Nescafe Strong. To je to, ajde mi to da uporedimo pa da vidimo. Dakle, ja sam evo poneo, ovo su naši Nescafe 3 u 1. 3 u 1 macchiato i 3 u 1 strong. E sad, šta je interesantno? A ovo je isto 3 u 1 klasik, ali šta je interesantno? Vidite, oni su promenili ambalažu. Evo sad vi verovatno možete vidjeti na ekranu. Znači, kakve nova i stara ambalaža Nescafe klasik. Isto je tako i za macchiato i za ovo kod nas takozvani strong. Dobro, ja sam poneo kao i prošli put za one praškove. Od ruže, od duda i čega već, ove male čašice. Providne su, možemo da vidimo boju, možemo da vidimo kako to izgleda lepo. Ja naravno neću sipati ovde čitave kesice, nego otprilike, ponao sam evo i kašičicu, otprilike znači jedna kašičica od svakog, da bi smo dobili što preciznije moguće poređenje. Pa ništa, ajde ja to znači da izmešam, da to mešanje nema potrebe da gledate, da ja to izmešam. Pa sam tu sa vama, šta drugo da vam kažem? Evo dakle ljudi, ja sam taj prašak sipao u čašice. Ajde sad dodajemo vodu. Po pola, evo ovako. Ja sam ovako poneo ovaj termos da ne vučem ono kuvalo na gas. Jer kad tad mi po ovom suncu smrtni ishod ne bi bio tako daleko. To jest bio bi neizbežan. A to ne bismo želeli nikako. Ništa, opa, eto, gde se ima, tu se preliva, hvala Bogu, voda se još uvek ima, mada čujem po svetu, kažu, sve su nam bliži ratovi zbog vode, šta da radimo, ne daj Bože, čuvajmo okolinu i bit će vode. Evo, to je promešano, da vidimo mi tu boje, ovako izmešano, boje nisu mnogo različite, ali verujte mi da su praškovi bili skroz različiti. Šta hoću da kažem? Znači, naš macchiato i njihov macchiato je imao različitu boju. Naš klasik i njihov klasik je imao skroz različitu boju. Naš ovaj strong je imao drugačiju boju od njihovog stronga, to jest to se kod njih zove ekstra, ali je imao drugačiju boju. Eto, to je interesantno. A evo ovako izmešano možemo da vidimo da su boje iste. Znači, boje su iste i nema tu neke razlike. Izvinite, zbog naočara ja stalno napominjam, ali šta ću, sunce je strašno. Evo ovaj sto, ako nije baš u ravni, izvinite, bit će valjda okej, bit će okej, ništa. Evo, suncokret sam stavio ovde da malo ovako balansira i budi dobar. Ajde da probamo. Od čega da krenemo? Pa hajde, krenut ćemo od ovog najslabijeg, jer ako probamo ove strong i ove jače, postoji mogućnost da nam ubiju ukus ovih slabijih, tako da to nam nije u interesu. Ajde odmah, krećemo sa našim macchiatom.
dobro, tu nema šta da probam, znači to je koliko da se podsetim ukusa. Vrlo interesantno. Ukus je isti. Znači, nema tu šta. Ukus je isti. Hajde da vidimo ovaj klasik, znači običan crveni u crvenoj ambalaži. Vidim da je kod njih crvena ambalaža. Tako da, hajde njega da probamo. Ok. Hajde i njihov. Vidite, ovo mi je malo drugačije. Njihov klasik je malo drugačiji od našeg. U kom smislu? U nekom čudnom smislu. Skoro da mogu rum da osetim. Ali to je onaj šećer s ukusom ruma. Ako ste nekada to jeli, ako ste probali, znate da to nije pravi ukus ruma, nego onako dosta čudno. Ne mogu osetim nijednog približnijeg ukusa sa kojim bih to mogao da uporedim. Ali definitivno je drugačiji od našeg. Da li mi se više sviđa? Ne znam šta da vam kažem. Ajde, poslije ću pročitati baš koji su procenti kafe u našim praškovima, a koji u njihovim. Ovo je naš strong, moj omiljeni. Retko pijem, ali je najbolji, verujte mi. I ovo je njihov strong. To jest, to se kod njih zove ekstra po peti put. Da kažem, no nije na odmet. Slađi je. Njihov je slađi. Da. Interesantno, vidite vi to. Hajde da ja svedem, znači, finalne utiske, da pročitam koji su procenti kafe u našim i njihovim praškovima, pa da vidimo. I evo ovako, dakle, nakon neverovatnog isprobavanja, hajde prvo da ja pročitam procente kafe, jer to je glavni sastojak. Evo ovako. Topiva kafa 6%. U našem makijatu. A u njihovom makijatu kafa, to jest kafe ima neverovatno, ali 35%. Da li vi to meni verujete? Ja to, evo, prosto sam u šoku jer ja tu razliku nisam osetio. Naš ima 6% kafe, a njihov 35%. Da li je to moguće? Evo piše. Hajde da vidimo ovaj klasik. Ali zašto ovdje ne piše koliko ima. Vidite, na ovom starom klasik pakovanju ne piše. Da vidimo da li na ovom novom možda piše. Evo, na novom piše 7,9% kafe ima u našem klasiku, a u njihovom 31%. Što je manje nego u njihovom makijatu. Ljudi moji, ovdje znači nešto nije u redu, ili je vrlo moguće da oni imaju skroz drugačije pojmove nego mi. Recimo, ja podrazumevam da je makijato slabiji od ovog klasika i od ovog stronga. Ako njihov makijato ima više posto kafe od njihovog klasika. Interesantno. Da im samo koliko naš strong ima procenata kafe. Naš strong 14%. Znači 14% kafe, a njihov 29% kafe. Ljudi moji, ja sam u šoku. Njihov strong, ili kako ga oni nazivaju ekstra, ima 29% kafe. Njihov klasik ima 31% kafe, a njihov macchiato ima 35% kafe. Mene ako pitate, meni je tu nešto nelogično. Znači, kao da je njihov macchiato u stvari trebao biti ovaj ekstra ili ti strong, a njihov strong ili ti ekstra je trebao da bude macchiato jer ima najmanji procent kafe od njihova dva preostala ukusa. Ovdje meni nešto nije jasno. Kod nas to ide nekim lepim redosledom. Znači, kod nas macchiato ima, kao što sam rekao, koliko beše, 6% kafe. Kod nas klasik ima, samo da im 7,9% kafe. I naše ekstra, to je strong, ima 14% kafe. Znači, tu ide nekim prirodnim, baš prirodnim redosledom. Ja stvarno ovdje ne znam šta je u pitanju. Zato su mi ukusi bili tako čudni. A sa druge strane, ja ovdje nisam, između ova dva makijata, da budem precizan, nisam osetio neku razliku
tačnije ne neku, nego nikakvu razliku nisam osetio, a razlika u količini, to jest u ekstraktu kafe, je dramatična. Znači, ja prosto ne mogu da verujem da je kod nas 6%, a kod njih 35%. Tu nešto nije u redu. Eto, znači ja sam sveo moje utiske. Iskreno da vam kažem, evo, da ne bude. Mi obično sa ovih prostora imamo tu naviku da mislimo da je sve što je za strana tržišta, da je sve bolje i da je sve lepše i da je sve ukusnije. Da, međutim, budite ubeđeni da za mnogo proizvoda to nije tako. Evo, u ovom slučaju ja mogu da vam kažem da bih ja rado ostao na ovim našim Nescafe praškovima mnogo radije nego što bih prešao na ove njihove. Ovi njihovi ne samo da su nelogični, nego imaju neki čudan ukus. Verujem da na njihovim čulima ovo prija. Jednostavno, meni se više sviđa ovo što postoji na našem tržištu i kraj. To je to. Eto, nemam šta ja tu mnogo da pričam. Šta da kažem? Znači, vrlo čudan mi je ovaj klasik. Opet kažem, naš klasik ima skroz normalan neki slatkasti ukus, da kažem, a njihov čudno, ljudi, ne znam šta da kažem. To bi otprilike bilo to. Ajde da ne duži mnogo, jer verujte mi da sam i ja zbunjen, pa verovatno i vi nećete moći da donesete neke ispravne zaključke iz ovog klipa. Šta da vam kažem, ako ste u mogućnosti, ako putujete u Istanbul, Tursku, gde god, probajte baš ove njihove, pa recite mi, pišite tamo u komentarima, ako ste slučajno do sad probali, pišite šta vi mislite, da li se vaš ukus poklapa sa ovim mojim, jer opet kažem po stoti put, ja sam zbunjen. Eto, to bi bilo to. Hajde da ne dužim mnogo, da završim klip. Ja se nadam da ste vi uživali u ovom klipu. Ovo je znači treći i posljednji klip iz ovog serijala isprobavanja proizvoda iz Turske. Snimamo evo treći dan za redom. Tri klipa, tri proizvoda iz Turske sa istom scenografijom. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, bacite tamo subscribe, bacite neki like. Ako ne, nema potrebe, nemojte da se cimate uopšte. Ako hoćete, izvolite, bit će mi drago. Ako ne, nema veze, možda vas neki drugi klip privuče da to uradite. A do tada, braćo, mi snimamo, pratite me na Instagramu. Ah, šta da vam kažem, braćo, sestre, drugarice i drugovi. Budite mi živi, zdravi, veseli, a mi se kao i uvek vidimo uskoro. Ćao!